ovu situaciju koju... Pa mokre, da. Koja je sve rekla. E, znači, to je bilo prije... Posle suđenja. Ne. To je bilo, znači, onaj dan kada je bilo sastanak da svako kaže ko ponižava, ko je ponižen. Tako je. Tada ste 50% toga... Lunu i Anabelu izglasali. Vas, vi. Ja sam rekla za Orozovića i Brendona. Ja sam tada rekla za Orozovića i Brendona. On je rekao za ne znam koga, nebitno. Mi smo vodili debatu 3 sata, ljudi moji. Sunčali smo se, on je meni prebacio u nekom razgovoru bez veze, što sam ja rekla da kad izađem van moram da uzmem stan, da sam svjesna sebe, da ću moći naći dobar posao, vamo tamo. On je to meni prebacio kao kako si ti svjesna sebe i kako ti se dobro snalaziš. Kada si radila si metlice sa 16, a sa 17 si radila sa konjima. I tu je on mene indirektno htio poniziti, jer je to prva moja dva... To je poštovanje prema Luninom prijatelju dugogodišnjem. Izvoli Iva, samo ti priča. Genetski otpad u sebi, Mirna. Genetski otpad u Anabele Atijas. Genetski otpad u Anabele Atijas, sedi Mirna. Duvaj ga ti što pušiš za gram kokaina. Ovaj gospodin puši za gram kokaina na aferu. Znaju gomila ljudi ovde. Šta bi se obrada? Zašto ga zovu Kirin? Kirbi po afterima, a o tome ćemo na igri istine. Večeras. Okej. Iva, izvoli. Matora. On jako dobro zna da sam ja njemu ispričala cijelu svoju radnu knjižicu kad je on bilo ovdje. Kad je bio zadatak, kad smo sjedili stolica nasuprot stolice, kada smo morali saznati sve o svom partneru, tada je on mene pitao i šta sam radila. Ja sam rekao da prva moja dva posla bile su sa 16 čupanje metlica, onda ono sa konjima nakon toga... Šta je sad tu poenta uopšte ove svađe? Ne moraš sad sve prepričavati. Poenta svađe je da je on tu mene htio poniziti na kontu toga što sam se ja šalala... I pominju ti godine, ne 7 godina, šta je bilo. Tako je, na kontu toga što sam se ja šalala sa Borom, da jednostavno Bora je rekao da poslije zadruge će on ići negdje na putovanje. Ja sam rekao da ja želim nekog muškarca s kojom ću putovati. Onda on rekao kao, pa imaš Filipa, sam nekako, i on nije bio ni u Zagrebu. I njega je uvredilo to ni u Zagrebu i onda on mene počeo ponižati. I ja, moje mišljenje, da on smatra da ja trebam stabilnog muškarca koji je financijski potkovan. Zato sjela pored djede? Ne, nego zato što sjela sam pored manje. A ti pričaš u Mauru, Miša, rekao si da se ne priča u Mauru. Moje mišljenje je, ja neću da lažem, da on misli da on nije moj kriterijum, da on misli da meni treba neko ko je dobro potkovan, neko ko je stabilan. Ja možeš? Da ja samo gledam u Luni. Možeš ti mene? Ne zanimam šta je on rekao. On brine o Luni. Samo ti priči, Iva. Da ja samo gledam na neka materijalna... Ja možeš da staneš više, ali imaš pauzu, imaš neku ručnu. Pa ne mogu, brate, ne mogu. Evo da prima u Luni ponu. Nema. Zbog mene, jer mi pronađi je nekada jebota. Nema brine o devojci. Na neku materiju. Čuti ti tamo. Sedi mir na genetski otpad. Čuti ti tamo. Ajde, brate, Milaš. U šaču kursa za grad. Pa mi kad smo pričali, bili smo kažnjeni. Jebote, posle 10 sekundi. Ajde, samo čujemo Ivu da završi. Na neku materijalnu sigurnost je to nešto. Pa jebote više, jebote. I to je nešto što... Ajde, Buljašu. Čekaj, Marta, ajde. Naravno. Naravno, mi ajde se. Popušajte za gram kokaina i čerka ubico. Ubica! Popuši kurac usput. Ubice! Ubice! Ajde, čujemo njihovu priču malo. Sinterno daletino. Izvoli, Iva. I to je nešto što mene generalno stvarno boli, što on je u ovih 4 mjeseca shvatio da me je to... To je mene zanimalo nekad, to je meni nekad pridavalo neku važnost. To je bilo prije tih famoznih 7 godina, ali jednostavno sam ovdje pokazala... Kako se ti osjetila kroz to što sam saznala? Ja sad sam se ja osjećala ponižno. Tu sam ja njemu htjela objasniti kako sam se ja osjećala. On me to indirektno mnogo puta mi prebacuje kao što mi je prebacivao u radionicu. E, rekla si sva, odrekla si me se aj sad. Da ja smatram da on nije dominantan zato što nema novaca. Tako da mene to ponižava, mene to boli. Ja mislim da sam ja ovdje dokazala prvenstveno da i rekla jesam da je meni to značilo nešto prije 7 godina, ali to ne znači da meni to više znači i da nikad neću ovisiti o nikome, ni kad budem izašla iz zadruge, da ću se pozabaviti sama sa sobom, a ne da nađem neko ko je financijski stabilan. To bi značilo da idem istim putem kao što sam išla prije 7 godina. Iskreno, tu me ponizio i on se pokao i kad je vidio da je situacija ozbiljna, kad sam se ovdje rasplakala za stolom, onda mi se izvinio i zato je ustao i izvinio se ovdje javno. Ja ne znam, evo neka on sad kaže šta ima, ali... Filipe.
Poenta cele priče je da se ona prvo sprdala na moj račun, kao da sam neki slepac koji nije bio nigde. Rečenica, ma gde ću s Filipom, on nije bio ni do Zagreba, a vrlo dobro zna gde sam sve putao, kad sam radio na brodu i... Sad, došao si u Zadrugu iz Švicarske. Zbog ovog posla, ne, nebitno. Je bitno, vidim da je tebi to bitno jako. Normalno da, pa si mi vratio 10 puta gore. Normalno da mi je bitno, zato što ja nju nisam podbadao na taj način. Kako mi nisi podbadao na taj način? Podbadao sam još gore, da nikad nisam plaćala svoju kiriju, da je meni plaćao moj bivši dečko, ne znam šta sve ne, da ja, kako ću si ja naći stan kada ja ga nisam ni plaćala, da ja ne znam kako živjeti sa svojim parama. To je posle toga. Da šta sam ja radila, metlice i konje, kako ću ja sama se snalaziti. Indirektno si me tu kao da sam ja nesposobna za život, kao da ja ne znam. Ne da sam namazala, to je se bilo tad tamo. Pusti me da kažem, bre. Evo, slobodno, govori. Znači, poenta da je ona pecnula mene kad nisam bio tu. Znači, dolazi je David, smeje mi se, Bora mi se smeje. Priča o meni kao sam neki slepac. Bora, si mi se ti smijao. Da, ajde, objasni mi, objasni mi. Ali ti si sebi to dozvolio, Filipe. Evo, pitam je, šta znači to što si rekla? Pa, ajde, tebi. Sačekaj, šta nije, znači rečenica gdje ću s Filipom, nije bio ni do Zagreba, objasni mi. Njega je zbolo samo to ni do Zagreba. Objasni šta znači rečenica. Pa dobro, ponizila si ga maksimalno, znači dečko nije video nigde van Beograda. Sačekaj, Davide, pitaj me šta znači ta rečenica, ajde, samo mi to odgovori. Pa, da nisi bio u Zagrebu. Sad ne, nije u Zagrebu, kao da nisi bio nigde. A svi znaju da si radio na kruzeru i da si putao, ne znam. Nije u Zagrebu. Joj, izvini, molim te, htjela sam da nije bio ni u Zagrebu, ali eto, trebalo sam se nadovezat da je bio na Maldivima, da je bio u Njujorku. Ja te pitam prosto pitanje, šta znači ta rečenica? Evo, sam mi odgovori to. Pa ko da je bitno, jebo te, rekapiram. A ti si meni 10 puta gore. Ja te pitam, šta znači samo ta rečenica? Eto, pa da nisi odgovorim. Bio ni do Zagreba. Kaže Davide, nije ovako rekla. Davide, kako je rekla? Nije, pravili smo kafu. Samo tiše Bora, dole gore. Pravili smo kafu, Bora, Iva i ja. Ovdje nešto smo pričali, Bora je pričao, sad ćeš se sjetiti. Bora je pričao, ja kad izađem, koliko mi fali, 3 godine sam ovdje, ja čekam da putujem, da idem ovamo, tamo nedostaje. I to je onda da je Iva kuvala kafu i rekla, ja jedva čekam da nađem nekog dečka da mogu da putujem, na šta Bora kaže, pa nećeš sa Filipom? Ha, pa kakav Filip, taj ni do Zagreba nije bio. Tako ne, je bilo ovdje. Ne, nisam kakav Filip, rekla sam, Filip nije ni do Zagreba. Ne, tako je, reći do reći, Milane. Ne, nisam kakav Filip nije ni u Zagrebu bio. Ne, nije ni do Zagreba išao, tako si rekla. Ni do Zagreba, znači, evo, ja nju pitam sam. Nije do Zagreba. I sad, okej, okay, ako znači sam te to na tu osnovu ponizila iz prdnje, Boro, to je bila sprdnja, ali tako? Ja se toga kunem, se nisam tu smo stajali, to je bilo sprnje. Neka zezanje bilo, da. Ja nju pitam samo jedno pitanje. Nisam se ja tebi smeo ništa. On je mene indirektno uvredio 10 puta niže. I to je bilo 5 dana poslije te sprnje. Znači, kako je njega to bolilo? 5 dana njega je to bolilo, a nije ga bolilo to što sam ja njemu rekla da nisam završila sa svojim bivšim. Vidite, pa tu si ti kontradiktoran onda. Kako? Kako? Tebe zabolo što sam ja rekla u sprnji da nisi bio ni do Zagreba, a nije te zabolo što sam, na primjer, u Rajskom vrtu plakala za bivšim kad sam čula da je... Pa rekao sam ti zbog čega me... Pa kako? Kako? Kontradiktoran si? Ne. Onda te boli kura ja za mene, čakam. Pitak, onda te boli kura za mene, nego te samo te ne boli kura za sebe. Normalno. Samo te ne boli kura za sebe. Normalno. Danas kad sam mu rekla Milane u radiju da ćemo raskinuti, da više ne mogu ovaj pressing izdržati, počela mi krv iz nosa, svaki dan mi krv curi iz nosa, pritisak mi... Pritisak mi je ogroman. On je meni rekao, ja sam se sprdao s tobom, ovo je se sprdnja, ja sam se sprdao s tobom, ovo je se sprdnja, nisam bio s tobom, bio sam sam s tobom da potrošim vrijeme. Ja sam kao, je moguće da ti to radiš? Kaže on meni, kao, moguće, ja sam samo trošio vrijeme, kao... A gdje je plaće? Pa evo gdje sam? Dođi da brate mi. Ma bre, alo, ja, evo, ona je sad, evo, vidite kako je skrenula temu ovako. Ja sam, da, to je istina. Ja sam tebi poslao, Ermina bre, stani bre. To je istina, to je istina. Ja te pitam samo, šta ti znači taj odgovor? Samo mi to odgovori, ništa više. Koji odgovor? Taj što si rekla Davidu. Pa da nisi bio ni u Zagrebu, ne kapiram. Ne, šta znači to? Šta znači? Gdje ću s Filipom, on nije bio ni u Zagrebu. Ne da nema para, ne da nema para, nego da nije... A nije bio ni u Hrvatskoj, nije bio u
u Zagrebu, sad sam to rekla, šta? Zar je bitno da li je bio... Ti stvarno misliš da, su, da sam ja retardiran? Pa ni, ne! Pa nisam ni pomislila na novce, da si realan ti! Halo, nije bio ni u Zagrebu, znači, Zagreb je na 3 sata od Beograda, znači... Pa to je bilo sprnja, žalila sam se! A sprnja, šala! Pa da, pa rekla sam odmah tebi! Da, rekla sam odmah tebi tamo da je bila sprnja, da si se šala, a ti se nisi šalio na kontu onog što si govorio. Alo, jer to znači da mi nisi poniženje? Ne možeš usporediti jedno poniženje što ti kaže da je to poniženje, to nije poniženje, ja, da je ja sprnja pi... i ono što si ti pi, meni napravio na travi. Odgovori mi šta znači taj odgovor. Samo mi to odgovori, ništa više. Odgovori ti meni kako se osjećao tu ponižano, nisi se osjećao ponižano kad sam ti ja priznala ono što sam ti priznala i kad zato sam bilo... Zato što me bolio kurac. Ovako leći, a znači te bolite kurac za mene, ali samo je tebi bitno tvoj rejting i kako ćeš ti ispast. Ne rejting, nego istinski. Kako ćeš ti ispast? Pa evo, pa jeste, samo jeste. Pa nakon nisi vidjela danas, nisi vidjela danas kad sam mu rekla, samo malo, nisi vidjela danas kad sam mu rekla da... Ja tebe samo malo, nemoj da me prekidaš. Ja tebe ne razumem. Nemoj da me prekidaš, nisi vidjela danas kad sam mu rekla, ne, kad sam rekla u radiju neću više imat ništa s tobom, gotovo. Pa ti si rekla još odavno njemu to da ste prekinuli, kako sam ja razumela. Da, ali aj sad, saslušaj, da objasnim, molim te, ne upadam u red, nemam, ne mogu. Rekao mi je kao, ti samo prekidaš, ti si tako iniciraš da ja i ti, da ja i ti raskidemo. Ne, ja ću ti sad reći da to se sprdnja, ja sam se sprdnio, neću ja ispasti pačenik, ja sam se sprdnio, ne ostavljaš ti, ja ostavljam, ja sam se sprdio. Znači da je njega to boli što ja kao tu se ograđujem, što ja njega odgurem. Ja sam rekao, ne odgurem ja sebe, ja za sebe govorim. Kontradiktornost! Nervira, nešto si ti rekla, ja neću više. Mene kontradiktornost, nemoj da njeg, sad... Boli kura za njega. Ti sad, pogledaj šta ti je, ti vrlo dobro znaš šta pri... Pa ljudi su vidjeli šta je bilo u hotelu. Pa ja ti zato kažem. Gledalci su vidjeli šta je bilo u hotelu, tako da ti sam zato, ne znam šta ja drugo. Ja ti zato kažem. Gledalci su vidjeli da si ti odjednom preokrenio priču na sprdnju, da si bio sa mnom iz sprdnje. Ja mislim da nas je Iva i Filip kompletno zajebavaju. Mislila sam da je Iva samo i svako, što kaže Zorica, svaka čast, to je jasna situacija, totalno da nju boli kurac za Filipa da se ovde. Ali Filip, koji ti meni, dečko, nisi ti, ako ovo opravdavaš svojom emocijom i da si zaljubljen, onda ti nisi normalan, jer ja ti ne verujem da si zaljubljen. To je ne, ja mu, mišlje, ni ja mu sad ne verujem da je zaljubljen. Ni ja mu ne verujem da je zaljubljen. U Ivu i misli da nas jebu mozak i on i on. Evo, Luna ima komentar. Luna, izvoli.